Au! Šta bre, kog đavola? Šta možeš da mi ponudiš? Pa imam spajalice, snežne kugle. Ne, toga me ništa ne zanima. Meni treba nešto prefinjeno, umetničkog fazona, nešto prevaziđeno, nešto elegantno. Nešto vrhunsko, nešto unikatno, dramatično, humanističko, nešto čarobno, veličanstveno, nešto estetičko. E pa, dragi gospodine, imam jedan proizvod koji će vam se sigurno svidjeti. Sigurno je to nego. Ha! Evo ga! Imam ovu bundu za 50 eura. Interesantno. Ako vam se ne sviđa, ima... Daj mi je! Dobar izbor, gospodine. Evo još samo račun i kusur. Nikada nisam video lepšu bundu, ni onog koji ju je nosio. Mada, persona koju je sada nosi ima veliku šansu da se obogati. Zadrži kusur. PS. Uzeo sam ti još 2 dragocene stvari.
dolaze ovi glasovi? Čovječe, šta je ono bio, kakav je ono bio ma daj čovječe, ja znao sam da je ono bio san. A taman sam bio smešan na kratko. Imao sam onaj slatki šeširić na glavi. Hej, ja. Pa dobro. Šta se tu može? Šta je? Šta gledate? Pa ja znam kako će se završiti ove crte. Au! Seci.